Marko, dolazeći ovde, nekako sam pokušao da vratim malo prošlost. Prošla je jedna polusezona, došli ste ovde sa jedinim ciljem koji ste i vi postavili, a koji su Piroćanci želeli, da se Radnički vrati u prvu ligu. Prvi deo prvenstva je prošao kako je prošao. Krenulo je ovo što je najvažnije. U prvom kolu ste pobedili i od te utakmice pa sve tamo do juna ništa više neće biti isto. Pa tako je, mi smo, ono što sam puno puta ponovio, ciljevi su predeljeni jasno na samom početku ove takmičarske sezone, znači negde polovinom jula meseca, kad je počelo se radi, odnosno avgustu, kad je krenulo takmičenje. Ono što je činjenica je da Radnički od tog nekog perioda još kasnije vučemo bodovni zaostatak za ovom prvoplasiranom ekipom. Tako se nastavilo, nažalost ili na sreću, mi smo dobili su oni, bodovna razlika ostala ista. Startovali pobedom, jesmo na jednom nezgodnom gostovanju, to smo možda za negde i arhivirali. Ja sam negde posle utakmice i rekao, i malo vruće glave, da nisam zadovoljan nekim stvarima, to je ostalo, ali opet kad se sagledam, mislim da je mnogo bolje da smo taj bodovni saldo povećali za 3 boda, nego da smo ostavili možda neki bolji utisak, ali nismo dodali bodove. To bi za nas bilo jako loša situacija. Ništa, ostavili smo tu utakmicu za sebe, imamo jedan period dobrog rada u ovih 4-5 dana. I još 2 dana do ove utakmice u nedelju, tako da stvari se generalno nisu promenile. Promenila se neka grupa igrača, promenile su se neke navike koje su oni doneli. Pre ili kasnije moraju se prilagoditi ovima što mi hoćemo i moramo ubrzano raditi na tome, zato što imamo jedan ciklus utakmice koji je jako bitan za nas. I moramo brzo reagovati, moramo generalno imati bolju igru i bolji utisak nego što smo imali u subotu u Trsteniku. Ono što podrazumeva to je da vi radite sa fudbalerima, pokušavate da napravite i određenu atmosferu, taktiku i tako dalje, razmišljate o sastavu tima. Međutim, postoje tu još neke prateće stvari na koje ćete morati da insistirate da fudbaleri budu svesni toga i budu jaki. A to je pritisak na mnogim terenima, to su loši tehnički uslovi. Neću da nabrajam sve drugo, jer verujem da će ove sezone se ipak igrati fudbal i biti najčistije. Da li vi u slučionici, kad razgovarate sa vašim igračima, jeste svesni, jeste videli da su oni svesni tog pritiska i trenutka u kome se nalaze? Na njima je veoma značajan jedan zadatak da vrate Radnički u prvu ligu, da se ponovo vrati pirotska publika i da se ponovo igra pravi fudbal u Pirotu. A to je zaista krupan zalogaj. Jeste krupan zalogaj. Ja stalno ponavljam, uvek je lakše ostati i opstati u nekoj ligi nego ući u ligu. Kakav god je liga i kakav god je rang takmičenja, koji sport je u pitanju. Ono što se dešavalo i o čemu smo pričali, a imamo problem tog gostujućeg terena. Evo, baš smo danas u nekoj internoj analizi, nekoj priči tu sa članovima stručnog štaba spomenuo to da mi osim Sinđelića, koga smo dobili 2-0 u posljednjem kolu, da smo vodili 2-0 na poluvremenu, ni jedno gostovanje nismo prošli lako, nismo prošli komotno i nismo pokazali ono što pokazujemo ovde. I to se ponavlja i to su neke stvari evo koje ćemo probati, ali ne ide lako i ne ide uopšte. Ima i tih tehničkih uslova o kojima ste pričali, ali ima i toga da jednostavno igrači ne pokazuju neku želju i određenu energiju na gostujućim terenima koju pokazuju ovde. To je negde možda i logično, ali s obzirom na to da nama bodovi trebaju podjednako i ne smemo praviti razliku, onda je to neka stvar koju oni, kažem opet, pogotovo ovi koji su došli, moraju što pre prepoznati. Pričat ćemo i sad imamo sastanak. Nadam se da ćemo napraviti bolje, da ćemo ulaziti drugačije u te utakmice, gostujuće pričam, i da ćemo iz toga izlaziti, ajde, neću da kažem komotnije, ali nekako sa stvarima koje smo mogli i moramo negde da rešavamo jednostavnije, da imamo neke jasnije situacije, a ne da kao u Trsteniku trepimo do 95. minuta, da li ćemo odneti ono pošto smo došli tamo, odnosno 3 boda. Voditi Radnički i igrati u Radničkom nije ni malo lako. Pogotovo u ovakvoj ligi. Pa nije ni u ovakvoj ligi generalno.
priča je takva kakva jeste, kažem opet to moranje pobjeda možda negdje i zna i da bude opterećenje, zna da bude pritisak, ne reaguju svi isto, neki iskusni igrači to lakše nose, ovi mlađi malo teže, neki se prvi put susreću s time da igraju ekipi koje se bori za prvo mjesto, neki su došli iz nižeg ranga takmičenja, znači ima tu mnogo okolnosti, mnogo stvari na kojima se mora raditi i onda treba neki period, ne kažu džabe da se preko noći u 2 ili 3 mjeseca u fudbalu ne može mnogo toga napraviti. Mi smo nažalost izgubili onaj tim koji smo imali, a imali smo i kvalitet, imali smo jednu dobru priču, međutim nismo uspjeli iz razno raznih razloga da to zadržimo, iako nam je osnovni primarni plan bio da tu grupu igrača sačuvamo i onda bi to neuporedivo bilo lakše. To su momci koji su pola godine proveli zajedno, onda drugi pripremni period, onda druga sezona takmičenja i onda bi već to bilo nešto što bi već moglo da nosi priču. Međutim, šta je tu je, to je usud svih klubova, ne samo Radničkog, nego velike većine klubova i na višem nivou u Srbiji. I moramo se time boriti, moramo ići paralelno s tim i nalaziti najbolje rješenje, nalaziti načine da pobeđujemo i da iz tih pobjeda, iz tih pozitivnih rezultata, nadamo se, što je lakše reći nego stvariti, dođemo do krajnjeg cilja. Imaćete u ekipi nekoliko novih igrača, ovaj teren na kojem će igrati, to je njihov prvi ispit pred Piroćancima i veoma će biti značajno da polože ispit i da ih probirljiva pirotska publika prihvati. Apsolutno, pa nadam se da će tako biti, da će ti momci to napraviti. Imat ćemo 2-3 igrača koji su tu u zvaničnoj utakmici prvi put na ovom terenu i pred našom publikom. Nadamo se da će ta hemija biti dobra, da će se negdje pronaći ono što kažu, da će oni dati najbolje od sebe, pre svega u smislu zalaganja i tako nekih stvari, je sad u kvalitetu igre. To je uvek upitno i to može da bude na nekom manjem ili višem nivou, ali ono što publika svuda zna da prepozna i ume da ceni jeste borbenost, jeste jedna odnos prema tome što radiš, odnos prema dresu i klubu. I onda ako tako bude, mislim da ćemo napraviti dobru priču. Sad na njima je, pa vidjet ćemo.